Nisam u Njujorku. Ja sam u Pirotu. Ovo je ulica četvrta. Zvali su me da dođem ovde. Bio sam u ulici drugoj. Interesantno. Evo me sada u ulici četvrtoj. Zvala je gospođa, pisala na Messenger da dođem u ovu ulicu. Evo ja sam došao. Sad ću da vidim koga će ovde da nađem.